ja sam neko ko je direktan učesnik u svemu tome i neko ko zna apsolutnu istinu o svemu. To doveli, brate, ono, Miška koji radi u Maksiju, znaš, kuca šunku preko dana, uveče zaštićeni svedok na Pink televiziji. Tome, a to je da je baka u određenom trenutku pričao istinu, a od određenog trenutka zaboravlja na istinu jer su prevladali kompleksi, kao i svim kompleksima. Prevladali kompleksi, jaj! Tog tipa, ja sam neko ko je preko zajedničke drugarice njega poslao na rođendan na kom je on upoznao Velju Nevolju, delove i sve segmente svega toga vrlo dobro znam. I sednem u restoran, O bože. u restoranski deo igranice. Dobro, blago. Porša, brate, Abu, Došao na rođendan kako se zove, u delu u kom priča način na koji je došao na rođendan, gde je bio, kako se upoznao i sve ostale stvari, je deo Jel mislite da je ovo Meke, burez, da je zaštićeni svedok Meke, jel mislite da je to priča, a? Jaj, burez. u kom govori istinu. A od koga je ovaj svedok zaštićen? Od mene? Ja ću da odem da ga isprangijam, ne razumem, ja ću da odem da ga isprekidam, nije mi jasno, od koga je on zaštićen?